Dundzielskie Piwo wam przedstawia. Hristo, ko to se griži za deteto? Pa, strahuvam se, će se zabludavat. Ko sa ta muzika, ta sve to? Dobro. Dobre, dobre. No za tezi pileta. I sled ova, koga to to i se vrne? Dobra, dobra. Ajde uvamo. Bravo. A, teško ovo čudo. Svaka čast. Al, svaka čast. Strašan si. Strašan si. Ja sam povezao ovde svaka sve. Čast. Znači, svaka čast. Samo još struju. Znaš da ja ne bi tražio da mi nije preša, sine. Svaka ti to čast. To dobro. Čekaj, Đorđe. Znači, još jednom. Samo još jednom. Znači, molim vas da pazite. To je dual iz 68. Ili tako nešto? Da. Molim vas da pazite. To je Ćaletov prvi gramofon koji ima. Ako možete, znači on bi me ubio da zna, znači mama mi je dala da ovaj ne zna, tako da molim vas da pazite, važi? Mamika je uvek volela iza leđa tad da daje. Šta? Kaže, mamika je uvek volela da pomogne. To je odlično. To je ljudska osobina koju izuzetno cenim. Yes. Ne brini ništa, ajde, šta si se? Imao sam ja gramofon, mislim, 1000 godina, ja mi koristimo gramofon, skoro svako popodne mi slušamo, ali ne vredi. Vrtela je i pukla joj kurbla na pruniću, jebi ga. Šta je? Kurbla joj pukla na pruniću. I sad sam ostao bez gramofona, znaš. Ma, treba mi samo ovo da preslušam. Došao mi gost. Todor Bonev. Znaš onog mog Hrista Boneva iz Bugarske? To je najveći piličar u Bugarskoj. Taj šta radi? To je nešto. To kod njega kad odeš, to je nešto. Na pipicama malim što piju vodu možeš da praviš frizuru koliko su one očićene. Ovako se ogledaš i praviš razdeljak. To kod njega, to moram otići jedanet zajedno ti da vidiš šta je to. To je longhorno volki, kao da su nojevi. To je strašno. I pošalje mi sina sad. Svog sina? A, neki Todor Bonev. Todor. A on je heavy metalac. Znaš oni HM što pišu? Znam šta je heavy metalac. Čupa onako neugledan. Da niko da nije mu ovaj otac, to je čudo jedno. I sad je on došao kod nas na salaš. 3 dana je već tamo. Već mi ga je dovde. Svako gosta za 3 dana dosta, što se kaže. I ne samo da je metalac, on sluša krike, neke elektronske muzike, to kao da đavol sam izlazi iz toga što on sluša. Vidite šta sluša. A baba mi kaže, tu unutri, tu se nalaze sublimisane poruke koje se puštaju i mogu da te skroz zalude, naročito kad se sluša unazad. Sami nečastivi govori iz ovih ploča. Pogledajte nešto to liče. Gledaj. Ali viš ti ovo? Znači, kad Đorđe, jasno mi je sve, i znate da ja veoma podržavam vašu integraciju na to, jel da, evropsko tržište i da izađete i stvarno mi je to super, nego, glupo je to malo preko deceta. Pa šta preko? Pa, teo sam to da vam kada, pa glupo je, sad vi ovog tu, da diljate sad samo da bi prodali... Moj, ja se ljudski brinem, šta ti je kao da je rođeni moj sin? Ne, dobro. Kog nikad nisam imao, možda imam jednog u pečuju. Ali pogledaj ti šta on sluša, gledaj, vidi ove zlotvore, gledaj ti na što ovo liči. Dobro. Pa moram oca da mu upozorim. Pa ti znaš šta je heavy metal? Znam. To je Boškić, kaže Šilovička, najgore. Njen je muž 8. Bio onaj Alice Kupernik iz Amerike. Crn, samo se đavo priziva. Otišao u očin. Jedva se ona otrgla od njega i došla nazad. Pa gledaj ti ovo. Znam. Gledaj, ko normalan ovo sluša. Gledaj, tu sublimisane poruke vrcaju, ko zna šta. Nema tu sublimisane poruke, odmah da vam kažem, znači, taj klinac sluša tu muziku i pustite ga, proći će ga, kada ga bude prošlo i ja i zdravo. Znaš kad je došao sinoć? Kad je došao? Mislim, ja njemu ne računam. Neka dođe kad hoće. Rekao sam mu, evo ti ključ, letnja kujna ti je uvek otvorena kod mene na salašu, dođi kad god hoćeš. U 12.15. A, dobro. U 12.15 noćom, šta on ima u petak da radi do 12.15 u gradu? Hm? Ne znam. S još jednim. Dovukli se njih dvojica, kišica bila, a oni onako idu ovaj debo, ovaj mršev suv, ovako se savio kao grana. Ušli on u kujnu moju, ja nisam palio svetlo da me ne primete, znaš da ja gledam, jer ja sam kroz ključovnicu gledam. Ušli i puštaju muziku. To je vrištalo, to je tuklo, to je nešto. To je la la la, onda ima drugi glas, la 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 la. Da. To je strašno, strašno. Baba nije mogla da spava. Morao sam posle da je trljam sirčetom da izvlačim to iz nje. To su sublimisane najgore poruke, druže moj. Dobro, šta god daje, čekaj, Đorđe, samo da cementiramo naš dogovor. Znači, vi ste mi rekli, ja donesem ovo i ja sledeći petak sam fraj. Jel tako? Ja sam slobodan. Slobodan, sve dogovoreno, nema ti šta da brineš. Kako se ovo pušta unatrag? Nemam pojma. E, ne bi da se brzi onaj Dante iz Venoma. Tačno, ne možete teći, ali nema veze.
Juče se zaglavilo i bilo je, mogu ti reći, dobro. Bio nam je to Dorina, pjevalo se do ponoći, mislim, skoro do ponoći, jer ga on mora, kaže da ide, mora da ide, neće, kasno, razumiješ? Jer staš u 2-3 minuta do ponoći, nije bilo više, njega Milan moj u kola i češljaj, češljaj kući. I vi pustite Milana. Šta? I vi pustite, ne, stvarno, vi pustite Milana, vi toliko poverenje, vi dete svoje, pustite, stavite ga u kola da vozi pijanog Todorinu, a svi znamo kakav je pijani Todorina, da ga vozi do Prijedora. U 12. uveč. Ma ne kum, brate mili, ma ne kum, aj joj, pa kum sam vozi, jebika, kum sam otišao i ne bio do ponedjeljka do 5 ujutro. Ma, pa to, došao nam je gost, taj mali Todor iz Bugarske, razumiješ ti, on je, da kažem, se sprijateljio s Milanom, njih dvojica. Ima neki festival tamo metalske, te gdje pjevaju, neki Monsters of Transylvania u Rumuniji. I njih dvojica su se tamo zbližili se, to se dopisivalo, razumiješ, doći on ulovi sad, kaže svako dolazi, doći on kod nas, razumiješ, da vidi mog Milana. Ma to je djete, dobro, nema, pa viš šta mi je poklonio, pogled, Motor Jet England. Jes dobra grupa, no. Evo te sunce. I šta ti reći, ja bi njega i pustio da spava kod nas, ne bi to bio problem. Nego je neuslovno, razumiješ ti, neuslovno, nema gdje ona snajka, bjesna sad kako je trudna, razumiješ ti, ne možeš ti. Jes šta ću, onda je Milan sjeo sa njim u kolo, odvezo ga tuđe, jer njemu je čača neki smještaj našao ovdje, ja sad ne znam to dalje, ali oni su ostali cijelu noć i neka su, kad se drugari zapiju, nema ništa ljepše, razumiješ, kad se zapiju. Todor iz Bugarske. Šta? Todor iz Bugarske. Iz Bugarske, jo, jo. Manji. Manji, iz Depije, onako, Depastije, šta ja znam. Kosa duža, masna kosa, Sodor majica. Ćelav, onako na sredini, kao da je fratar, da ima kapu, pa kad skine, ostao mu krug, jel? Da. Brada neobrije. To je onako neuredno. Ne. Oko ruke nosi piramide neke, jel? Oko... Gornjak nema rukave, nego napisao 666 i nazad na leđima napisao Plovdiv dijavol. Da, petokraka zašivena, providna petokraka koja je na kraki. Patike duboke, bele patike i uzadi džins. Duboke. Neugledno ga gledati pošto je debo, a on nosi to tako usko. Onda ima, nosi privezak, jeb ga, ona je osušena nogica od koge. Ma dobro, mali, ja ti kajem, evo Irama, ne znam kako ti zna, ali nama je dao, poklonio svakom po jednu. Videj, pogledaj za privezak. On ima jednu osušenu, dao je Milanu i dao je meni, jeb ga. To treba da se posuši malo. Pa vaš Todor mentalac je, a? Ovaj Draganov, a? Se druži s Milanom. Pa to da je Arhangel, tako njega zovu tamo, to da je Arhangel. Tako on kaže, razumeš ti. Ali, ma doma, fin momak, pa jako, pa oni nama, znaš ti ko, ja ne znam da li je to Bugarin, šta, ali koliko je on nama, to je veliko, je on donio, to nije pile, to je koka. Kako smo se mi smazali to u čast, Đoko, dobra je skoro ko tvoja, ja ti kažem. A snajka... Pa to je Simonida! To je Simonidina nogica! Šta? Simonida, koristili su te za satanski obred! Pa moja baba je kući sama sa metalerima! Baba! Šta je jeboga ti, šta mi? Meni. Šta mi je ploča ovdje? Ko je to donio jebote? Šta, Đoko, jel? Ha? A, joj, vide ga, vide motor gdje... Otkud njemu te ploče, čovječe, dragi? A? Poćemo grunt po jednu. Nemojte, ne mogu ja da to slušam. Ne mogu, to meni, to deranje i to, znači, ne mogu. Evo, probi mi to uši, ne mogu, majke. Ma nije deranje, brate, bilo čist rock'n'roll. Daj malo da slušamo nešto, jebo ga ti, a? Ne znam, nemojte to, molim vas. Dobro, ako nešto, imam ja bolje. Ako ti to ne valja, imam ja bolje. Sledaš vidjeti. U, ovo je meni iz mladosti moje. Kad bosancu prođe 30-a, razumiješ ti, a? Kad bosancu prođe 30-a, konja vodi i brkoje. Može bolje Motorhead. Ajde, brate mili, ajde. Ajde, gledaj ga sad. Gledaj sad kad krene.